Svaki dolazak u Logor muzej 12. februar Vladimiru Jovanoviću budi sećanja. I nakon više od 7 decenija neke slike su neizbrisive. Moj rođeni kum je bio odvojen u toj grupi za streljanje. Bila je voda. Tako, pa smo svi tamo išli napolje da uzimamo tu vodu. I on polako je kaže, joj kume, mi idemo na streljanje, to da znaš. To mi je ostalo najteže, rođeni kum i to koji me i krstio. Uniški logor doveden je kao 19-godišnjak. Ovde je proveo 20-ak dana, zatim je prebačen na Banjicu, onda u zloglasni Mauthausen. Još pamti gomile leševa ispred baraka, gasne komore. Kaže, radilo se 16 sati dnevno. Logoraši su prenosili kamen trčeći u strme stepenice, izmučeni, gladni i žedni. Jeli smo ono što se kuva za našu svinju, otpad od povrća, kao ljudske od krompira. Jednog dana su nas skinuli gole. Jednu veću grupu. Cići od zime, 40 ispod nule. Dok smo otišli 100 metara do te, da prijemnete ambulante, trojica smo ostali tog dana. Da mi je neko pričao da može to da čovjek izdrži, ja bih rekao ovaj ne govori istinu. Kroz Mauthausen logor prošlo je oko 12.900 Jugoslovena. Od tog broja oko 8.000 Srba je stradalo u samom logoru i oni su sahranjeni u logoru Mauthausen. Nakon skoro 8 meseci u Mauthausenu, Vladimir je dočekao slobodu 5. maja 1945. Kada su rodno kravlje kod Niša vratio, nakon 3 meseca lečenja, najmiliji nisu mogli da ga prepoznaju. Kaže, strahote nije zaboravio, ali je oprostio. Praštam mu i u životu i gledam sve ono što je nevalja da koliko mogu da ga odstranim. Dodaje, uz zdravlje, sloboda je najveće bogatstvo, za njega najveća sreća porodica, dvoje dece, četvoro unučadi i devetoro pravunučadi. I njih je, kaže, naučio da praštaju, ali da istoriju ne smeju da zaborave. To prenosi đacima kojima, iako je u 10. deceniji, rado drži časove o strahotama nacizma.